Keine Hafen! Was? Der ganze Lager haben wir an. Was kickst du denn, Mensch? Nimm das Werkzeug in deine zarten Händchen und hier an die Arbeit. Здраво, Вуч. Здраво. Шта радиш? Мог стършлен, отвукли накръпляни. Замисли, пробуши ли му наши реп? Кой е наш? Що ти съмнам тако? Мислиш да съм провокатор, а? Па яси ли? Имам идею. Имам и я. Държи там. Полако. Да и мазнем ову машину, а? Не лапарай, зеко. Кой ти е джава? Па да сбришем у шум, у партизане. А он да удри по швабама. Добро смишлено, а? Да, осим једне маленкости. Авион неће да лети без пилота. Право кажеш. Онда замандали мозак. А кад би, рецимо, ти пилотирао? Морам прво да завршим пилотску школу. Завршио си ти ту школу. Видео сам те уочи рата на земунском аеродрому. Летео си на ловцу. Јеси ли о томе говорио некоме? Не, нисам. И немој. Zeko. To su naši. To je partizanska avijacija. Indekom! Ne! Herr Feldwebel, sind das Englesi? Quatsch. Jetzt sind Partisanen. Verflixt. Wo haben die denn die Flugzeuge hier?